Sveti Sava i običaji. Na jednoj slavi domaćin krenu sa zdravicom gostu. Poželao mu je mudrost, dobro zdravlje i bogatstvo, a onda uz to ispio veliku čašu rakije. Trebalo je da takva zdravica obredi sve goste i da svako popije punu čašu rakije, kad Sveti Sava upita domaćina zašto se toliko opijeju. Kod nas je to običaj, svetitelju, tako su naši očevi i dedovi redili, odgovori domaćin, a Sveti Sava reče: rđave običaje treba odbaciti, pa neka su i od očeva i dedova ostali, a dobre prihvatiti makar i od neprijatelja. Domaćin bi dirnut mudrim rečima, pa onda reče da od sada uz zdravicu može svaki gost da uzme piće po svojoj želji.